Verovatno će neko ko bude gledao ovaj klip u nekom momentu naći se shodno da me isproziva i da kaže ne buraz, ne razumeš ti to, mi smo igrali pre tebe Warcraft. Znam da jeste, ali trojka je nešto što je obeležilo moje detinjstvo, a verovatno i detinjstvo svih vas, pa uključujući i vas koji ste okoreli gejmeri. Sigurno će me neki od vas prekinuti, kao što sam rekao u uvodu ovog videa. Apsolutno se slažem sa vama da je Warcraft 2 postojao, da je Warcraft pre toga postojao, da je postojao Warcraft Orcs vs Humans. Apsolutno se tu slažemo, nema razloga da se svađamo. To za slučaj ako me neko bude napao, ali krenut ćemo od trojke. Trojka je bila nešto što je u onim danima kada je počela se pravi neka CD kolekcija igara, meni jednog dana, mislim da je leto, čak je bilo, mogu da se setim kada sam prvi računar dobio, to je bilo negde kraj 2003. A ovo je bila neka 2004. godina i Warcraft dolazi u tom momentu se širi kao jedan ozbiljan virus, uzima na sve pod svoje i to je jedna kultna strategija koja je svojim tim steampunk momentom osvojila svet, a znamo šta se dešavalo, evo i do dan danas sve ostalo je potpuna istorija. Warcraft 3, Reign of Chaos ili Vladavina haosa bio je jedan kao real-time strategy, odnosno RTS, koji je izdao Blizzard Entertainment, nekada sjajna firma, a danas samo obris onoga što su bili i što su mogli da postanu. Sada si pao najniže, Nikola. Priča večite borbe orkova, ljudi i undeadova, zombija i sličnih frakcija kasnije će dobiti svoje proširenje i u World of Warcraftu, pa ćete tu imati i pande i vukodlake i slično. Ali da ne bismo širili priču, sve je krenulo sa tom trojkom koja je imala onog čuvenog zelenog orka na toj nekoj uvodnoj toj kao špici, da bi se kasnije sama ta igra nastavila još čuvenijim nastavkom i onim što mi znamo kao kompletna igra, jer morat ćete da priznate da ste svi imali Warcraft 3 CD, potpisujem da ste imali i da ste se uvek samo imali kao usputnu instalaciju, jer se znalo šta dolazi posle instalacije Warcrafta 3, jer vam je Warcraft 3 bio potreban za Warcraft 3 Frozen Throne. Frozen Throne je bio nešto na čemu je kasnije nastala i Dota, odnosno čitav taj koncept i mape i svega, tako da svi znate za Warcraftov map kreator, mislim, to je posebna tema, mogu bi o Warcraftu da pričam danima i satima, ali se bojim da me okoreli fanovi kojih se sad trenutno jako plašim u komentarima ne napadnu, nego da se prisjetimo toga šta je Warcraft značio za nas klince u tom momentu kada je izašao 2002. godine i šta je za nas značila era kasnijih organizovanih takmičenja, turnira u Warcraftu i pobeđivanju jednog ili više insane botova koji su bili prejaki. Bar za mene, ja nisam bio nikada kompetitivan igrač, više sam voleo priču. Priča kao i svaka druga morala je biti smeštena u neki svet. Blizzard se ponavlja verovatno od Diabla i priču smešta u Azeroth, celu priču o Eastern Kingdomsu, Kalimdoru, kasnije Outlandu i sličnim regijama u samoj igri znamo i iz World of Warcrafta, ali trojka je bila ta koja je u svoj srži nosila neki sukob dobra i zla, ljudi, orkova, kasnije i undeadova, koji se upetljavaju razne stvari i kasnije kroz tu ekspanziju Frozen Throne pratimo čuvenog Artasa, sina kralja, i koji postaje na kraju i vođa undeadova, odnosno postaje Lich King. Ono što je zanimljivo u samoj igri je to da se vratimo na sam početak. Bilo je to što sam ja igru dobio od drugara koji je kompletan lore prošao. Radi se o Boži, pozdravljam ovim putem, čovjek koji je jako uticao na mene kada su igre u pitanju, jer smo delili sličan ukus u gameplayu i bili smo fanovi, i dalje smo fanovi Star Warsa, tako da i Warcrafta i Star Warsa, tako da često razmenjujemo neke informacije i on je čak čitao i knjige i čitav lore, tako da definitivno uvek morate da imate neku ekipu ili drugara koji se bavio time i morao da vas navuče na ovu vrstu droge. CD dobijam od njega
i CD je bio Warcraft 3. Naravno, trojku kad instalirate, neko vam je već rekao da je Frozen Throne duplo bolji, šta ja znam, i samim tim kad ste instalirali Warcraft, morali ste i Frozen Throne, pa ste prirodno odigrali Frozen Throne ili ste prešli trojku ako ste okoreli igrač kao on, recimo, a ja sam se prebacio odmah na Frozen Throne, ali sam se kasnije vratio i nedavno imam na laptopu čak celu kampanju trojke koju igram onako polako kad imam vremena. Čitav gameplay se bazira u stvari na tome da vi pravite svoju bazu iz koje ste kasnije napadali druge igrače ili kompjutere koji su imali određenu visinu težine. Nama je kao klincima uvek bilo da igramo protiv Insane-ova i često smo dolazili u situacije da se takmičimo koliko Insane botova, dakle apsolutno ultra hard botova može da pobedi. I to je negde bila varijanta, ali je onda postojala i opcija da odete u igraonicu, pošto Battle.net je jako retko ko ima, uglavnom su bile piratske verzije igara i igra se onako više igrala u nekom LAN-u, u LAN partijima. Šteta što nismo imali takvu tehnologiju mi u tom momentu kao klinci, ali smo uvek slušali priče, opet kažem starijih koji su bili entuzijasti tu u kraju i koji su se okupljali i pravili LAN žurke pa igrali generale i Warcraft ono kao ceo vikend, od petka do nedelje. Imali smo, dakle, entuzijaste, ali imali smo i te momente gde su ljudi prosto odlazili u igraonice i igrali 3-3, 5-5, 2-2 i slično i kasnije igrali čak i turnire koji su se onako stidljivo pojavljivali po Srbiji. Warcraft 3 je bio jako zanimljiv zato što je bio ultra i mega kompetitivan i vi ste morali da se što pre razgradite, da napadnete sledeću frakciju, ali samim tim da odbranite sebe ukoliko vas napadne neko od drugih računara, zaista koga ste stavili, da li igra neko protiv vas ili igrate vas dvoje protiv, odnosno dva drugara protiv dva drugara ili igrate, stavite računar igra protiv svih vas ili slično. Imala je opcija da igrate ili solo u brutalnoj kampanji koja je imala sjajnu priču, imala je dosta preokreta, samo se setite onih preokreta sa Illidanom, a kasnije sa Artasom i Janeom Proudmoore i ostalima koji su se pojavljivali kroz igru i kasnije se pojavljivali u World of Warcraftu. Uvek pravim paralelu zato što sam ukorali fan, ali ono što je ova igra donela je to da je potpuno omađijala sve one koji su voleli strategije i ona je bila svojevrsni boom na tržištu, zato što nije bila ništa do tad viđeno u smislu gameplaya. Dakle, mehanika igre je bila sjajna, imali ste heroja koji je vodio ogromne armije, imali ste neke vrste nekih, da kažemo, mehanizovanih jedinica koje su se pokretale, zmajeva koji su leteli i slično. I obično ono što smo se mi kao klinci sretali sa strategijama, da nisu bili generali Command and Conquer i slično, Red Alert i ostalo, ili Starcraft recimo, je bilo to da smo se susretali sa tim nekim strategijama kao što su Civilizacija ili Age of Empires, neke te tako istorijske strategije koje bar našoj ekipi nisu toliko zaživele, nisu bile toliko interesantne, vjerojatno smo bili klinci pa nam to nije bilo toliko zanimljivo, ali u svakom slučaju preporuka je uvek bila svih nas da se okupimo i da vidimo, da se istalimo za igraonicu i onda da odemo u igraonicu i da napravimo timove i da odemo što ranije, jer ako je bio letnji raspust, ta igraonica se jako brzo punila, imala je svega 8 računara i bilo je kao da nas 8 napravi 2 ekipe po 4 ili bar 4 računara pa 2 na 2 da igramo, bilo je jako teško i onda smo gledali da zabodamo jutarnje termine kada nema nikog dok ne dođe starija masa i to je negde bilo poprilično zanimljivo i sama ta draž igre u stvari bila nalaženje načina da je odigramo zajedno, dakle da se skupimo, da odamo u igraonicu, sve to bio jedan doživljaj koji kod mene budi neku nostalgiju, jer mislim da, opet kažem, ni igra kao što je Warcraft nije bila deo same igre, nije se nikad radilo o igri, dakle ovde se kod nas na kanalu, odnosno kada je milenijalac u pitanju, uvek radi o tom nostalgičnom osjećaju koje je ta igra izazivala. Svi ti fazoni, tehnike, taktike, kako brže da se razgradite, su se slušale od starijih igrača koji su igrali turnire. Imali smo ortaka koji je mogao sam da pobedi nas 5-6 igrača, mogao je da pobedi 5-6 računara na Insane i tako. Imali smo jednu potpunu, da kažem,
ludačku sreću da živimo jedan period vremena kada su igre bile i deo naše priče. Dakle, potpuno smo se fokusirali na to da iz igre izvlačimo maksimalan benefit i kad je ne igramo. Dakle, igranje igre je bio samo jedan segment, a priča, lore i sve ono što se dalje dešavalo je bio potpuno drugi segment. I mi smo Warcraft doživljavali u stvari kao svojevrstan jedan interaktivni film koji smo proučavali, učili, gledali svakog momenta da se onako skupimo i da ga zajedno odigramo, smišljali razne taktike, prelazili kampanje, pa o tim kampanjama pričali, pa većali šta će se desiti dalje ako smo stigli na jedan deo kampanje. Sećam se da smo Frozen Throne igrali, da je Božo nešto igrao i da sam ga ja stalno ispitivao, pošto sam gledao trailere, u stvari one filmiće odlične koji su bili između, nisam imao vremena, smarala me kampanja da igram sam i on sam njega stalno smarao da mi prepričava šta se dešava. I onda smo nas dvojica stalno sedeli i prepričavali te priče i kasnije smo ih tražili na netu, čitav lore smo sklapali sami. I onda je u stvari to postalo stanje duha u tom momentu, nije bila sama igra. Tako da, eto, ovim putem bih pozdravio ekipu s kojom sam igrao, a s druge strane i vas bih voleo da napišete u komentarima šta je to što je kod Warcrafta 3, znači uključujemo tu i Frozen Throne slobodno, šta je vama bilo zanimljivo, da li ste igrali LAN, da li ste igrali neki Battle.net koji ima original, ja ne znam, ja sam ga nabavio te kasnije kada je Dota krenula da izlazi da bude aktualna, ali sve ono što se tada dešavalo kada je Warcraft manija u pitanju, i to da krenemo od 3, pošto ajde 2 su stvarno igrali i verovatno okoreli hardcore igrači, ali 3 je bila negde kao deo koji nas je sve spojio, pa da nam neko kaže nešto o svom iskustvu igranja i da li neko učestvuje u nekim turnirima, to bih jako voleo da znam i to je tema za posebno neku drugu epizodu, generalno turniri u Warcraft 3, ne turniri u Doti i slično. Tako da pišite mi u komentarima i hvala vam na pažnji. Bila je to još jedna epizoda Milenijalca, mesto gde nostalgija nije simptom, nego sasvim normalna pojava naše generacije. Do sledećeg viđenja i sledeće epizode. Ćao!